Stop, momci, ej, prestanite da se svađate. Davide, ti si stariji, trebao bi biti pametniji. Šta? Ne, obrnuto. Arture, ti si stariji, trebao bi biti gluplji. Ili, uostalom, ko je ovde kriv? Jesam li ja kriv zato što sam mlađi? A jesam li ja kriv zato što sam stariji? Naravno da si ti kriv, jer je sve ovo zbog tebe. Šta? Zbog mene? Sve je zbog tebe? Ne, ti si kriv za sve. Stop, narode, bolje napišite u komentarima ko je za vas bolji brat, mlađi ili stariji brat. Stavite like i sve ću vam reći u ovom videu. O da, požurite da lajkujete video pa ćete saznati kako da budete mlađi brat, a kako stariji. Biti mlađi je užasno, zato što moraš da nosiš sve od starijeg brata. Davide! Šta? Mali, vidi, Artur je ovo već prerastao, tako da dobijaš tonu novih stvari koje će tebi odgovarati. Kako je to novo? Boje su već isprane, 1000 puta je oprano, pogledaj. Ali vidiš da je sveže oprano i čisto je. Ove fleke čak ne mogu ni da se operu. Vidi. Pa okej, ima malo mrlja, ali to je sada u trendu, znaš, upravo ljudi sada nose odeću sa flekama i tako razbijaš te dosadne boje na običnim majicama. Namerno prave takve nove stvari. Hajde, idi. Pa, dobro je da sam ja stari, da ne moram da nosim bilo čiju garderobu. Ćuti, evo ga dolazi. Hajde, Davide, uđi. O, baš divno, pogledaj ovo. Pa da, odlično, vidi kako prelepa, ne mogu baš da kažem majica, ali odlično je, mislim, stvarno jako ti dobro stoji, Davide. Tako cool i elegantno. Ovo je cool. Da, ovo je stvarno vrlo lepo i cool. Zaboravio sam, pa ti imaš i još stvari od Artura. Haha. Ne! Kako ne, to je tvoja veličina. Ne! A to tek nije ništa. Znate li koje telefone ja dobijam? Stare! Momci, samo pogledajte moj novi telefon, tako je cool. Kamera je toliko cool da pravi neverovatne fotografije, a igre rade sve na najjačim podešavanjima. To je super. 2 godine kasnije. Momci, kupit ću sebi novi telefon, a ovaj ću dati... Meni! Daću tvom bratu, zato što je stariji. Pa to je cool, može pokrenuti neke igre, zar ne? Pa, malo je sporiji, ali sve u svemu, manje više može. Jedina stvar je kad pozivaš zvuk iz zvučnika malo nestaje, slabije ćeš čuti, ali u suštini udari ga i proradilo je. I onda lepo kažeš halo, bla, i cool. To je to. I onda slikaš, da, fokus malo gubi, da. Fokus je malo problem, ali generalno odlično radi, izvoli. I još 2 godine kasnije. Davide, imamo iznenađenje! Arturov telefon, koji je pre toga bio moj telefon, sada postaje tvoj telefon. Kamera je malo ispala, ali sve u svemu bitno je da radi. A igrice, da li rade? Pa igre verovatno ne, vidiš ekran je sav napukao, ali glavna stvar je da obavlja pozive. Hvala, naravno. Ali mogli su da mi daju i fiksni telefon. To bi bilo stvarno cool. Halo, a ovde uopšte nema igrica. Baš kao što tata voli. I dobro je također što mlađi brat dobija najlepši deo, a ne ostatke. Izvini, sačekaj samo sekund. U redu, završi svoj obrok. Pa mislim da ti je dosta. Evo.
Izvoli. O, hvala. Daj mi još malo. Evo, dovoljno. Kora. Ostavi i meni. Ovo malo da zaboravim. Imamo i dezert. Čime da uopšte probamo ovo? Čekaj, hoćeš ti? Da, daj mi. Samo da probam. Da, bit će dobro. Drugari, on vas laže. Kod nas je sve potpuno drugačije. Haha, mali Davide. Ovo je za tebe. Jedi sve. Ti imaš tako organizam mali koji treba da raste. Dakle, treba ti mnogo energije i hrane. Tata, da li mogu ja nešto odavde? Naravno, evo, ovo bi trebalo da ti bude dovoljno. Čekaj, ali ja želim da imam tako sve kao on. Ti imaš već mnogo, vidiš, već je toliko porastao, pretvorio si se u veliku svinju, nećemo moći da te nahranimo kasnije. Sve ovde je za mlađe. Ranije je bilo još gore. Tata bi bio zadovoljan samo sa onim što bi mlađi brat uradio. Hajde, potrudi se. O, pogledajte to. Desilo se čudo. Naš najmlađi sin je koristio nošu. Stvarno svaka čast. Kao da je neki genije. Ja mogu to isto. Moj mali je tako dobar dečak. Wow, ti si tako dobar dečko. Tata, pogledaj, i ja sam koristio lonac. Da li si srećan? Šta? Čekaj, stani. On ima samo godinu dana i za njega je to super dostignuće, a ti već imaš 7 godina. To je tako sramotno. Brzo, idi tamo. Ok, taj primjer nije bio baš najbolji, ali to ne znači ništa. Roditelji i dalje slave sve što on uradi kao da je nešto posebno. Hajde, aktiviraj svoj mozak. Vidi. Ti si genije. Ti si pravi matematičar. Prođi ponovo kroz problematične uslove ovog matematičkog zadatka. Beba Joda je imala 2 jabuke, jedna i druga. Znači jedna i druga. Da. I onda dobio je još 2 jabuke. Koliko jabuka ima Joda? 7. Zašto 7? Ne, nije 7. 3. 3 jabuke. Čekaj, molim te, saberi se. Pa šta je onda? 9. Ne, nije 9. Hajde da uradimo ovako. Reci još neki broj od 1 do 10 koji nisi pomenuo. Hajde. 1. Nije 1. Okej, nije 1. I mali nagoveštaj. Joda ima 4 jabuke. 4. Kako to misliš? To je ono što mislim. 2 plus 2 je 4. I hajde, ponovi. 4. Bravo! To je to, nisam ni sumnjao u tebe. To je to, 4, 2 plus 2 je 4, bravo. Dobro, 2 plus 2 je 4 i šta je tu posebno? Pa, možda za tebe nije ništa posebno, ali za osobu koja je još mlada i još uvek uči, jeste posebno. Kako si pametan, 2 plus 2 je 4, bravo. Ja lako rešavam to. Pa naravno jer si stariji, pa hajde reci mi nešto komplikovanije nešto. Naprimjer 50 plus 50. Dobro. Šta je odgovor? Pa 100. Čekaj malo. Pa možda je 100, da. Pa možda si pametan, ali moram da proverim na kalkulatoru kasnije. A da budeš srećan zbog mene? Biću srećan, u redu već. Idi. A ništa, mi ćemo da nastavimo da rešavamo zadatke. 1 jabuka plus 2 jabuka. Jednako je. Momci, škola čeka. Brže, požurite. Ajde. Arture, šta to radiš?
Da, sve spremno. Pa ako si već toliko spreman, zašto tvoj brat ima tako težak ranac? On je mlađi, razumeš, on je mali. Izvoli, nosi ga. Ne želim i meni je težak. Ne, stariji si, moraš da mu pomogneš. Ne. Hajde. To je to, sada idi. Tata, a šta je sa rezervnim cipelama? O, zaboravio sam ti rezervne cipele. Čekaj. A zašto ti trebaju rezervne cipele? Pa, redovne rezervne cipele za šetnju u školi. O, samo jedne rezervne za danas? Ne, Šta imaš od predmeta? fizičko Ok, treba iti za fizičko i za ples. Da, koreografija, zaboravio sam. Ok, onda 3 para. Ili? Onda za plivanje. Jao, da, zaboravio sam plivanje. Da. Jao, a kuglanje danas? Da, tako Da, je. imaš i to. Dakle, matematika, istorija, fizika. A hemija? Da. Ja sad moram sve ovo da nosim? Naravno, Arture, pomozi mi sve spakovano. Izvoli. Ne. Izgleda da je danas težak dan u školi. Idemo, momci. Ovo je veoma važno. David je jako mali i budite kući do 8 uveče. Da li razumeš? Ni minut kasnije. Pa čekaj, ja sam stariji, ja mogu da dođem kasnije. Naravno. Već si odrastao, možeš doći u 10 sati. Haha, super! Razumeš? A zašto on može ostati do 10, a ja do 8? Pa, kao što rekoh, pa ima jedan uslov. Može, ako tvoj mlađi brat ide sa tobom. Šta misliš? Čekaj, znači ja moram ili da ga vratim kući u 8 ili da ide sa mnom? Pa naravno, ništa, sad se igrajte, tako je lepo kada imaš mlađeg brata, zar ne? Uživaj! Ćao! Dobro, Arture, daj mi to, daj mi. Ništa, vreme je da naslediš igračke tvog starijeg brata. Okej, ovo je kabina i to je to. Ali pokvareno je. Pa šta, to je građevinski auto, možeš ga kasnije zalepiti i igrati se sa njim, pa možda ovako ili... Pa uglavnom nekako snađi se. Ipak je to dobra i kvalitetna igračka, čak i bez točkova. Eto ga. Vidite, ipak je bolje biti mlađi brat. Biti stariji je također cool. Stop, niste napisali u komentarima ko je ipak cool. Uradite to odmah. Ko je bolji brat? Mlađi ili stariji brat? Stop, vidim da još uvijek niste lajkovali video. Hajde, uradite to odmah i to je to. Hajde, čao.